A ja imam drugu ideju. Meni će trebati lepak. Stavit ću par kapi na kuću. Odlično. Lepak mogu da sklonim. A sada uzimam rubin. O, da, to izgleda odlično. Zalepit ću na kuću. Wow, sad imam rubinska srca po celoj kući. Prelepo. A meni su potrebni mehurići od sapunice. Baš su lepi. Ali bit će još lepši ako dodam malo dijamanata. Tako je, pogledajte. To su dijamantski mehurići. Izgledaju jako dobro. Wow, oduševljena sam. Šta se dešava? Hoću li sada propasti pod zemlju? Je li to zemljotres? Gde leti travnjak? Treba će mi taj travnjak. Odlično će izgledati na mom krovu. Eto, ja sam rekla. Ali to još nije sve. Sad ću dočarati lepe oblake. O, da. Hoću da padne kiša. Eto, sad na mom krovu rastu prelepo cveće i lijane. Ispalo je cool. Nisam sigurna. Ja imam bolju ideju. Treba će mi konfete za ispalivanje. U stvari, znate, to je premalo za mene. Treba mi nešto veće. Da, odlično, to je druga stvar. I bam! Kako je moćno! Jeli, hvataj me! Juj! Zapravo to je bolelo. Izvinjavam se. Wow! Pogledajte, moj krov izgleda sjajno. Zadovoljna sam. Sva sam u prašini. Dobro, a šta ja da radim? Smislila sam. Da, klovne, čao. Da li mogu da uzmem od tebe par šarenih balona? Naravno, ali prvo plati. Uzimaj rubine i daj mi balone. Ne, šta se dešava? Odlećem. Ajoj! Šta da radim? U pomoć! Hitno mi treba rubin. Moram probušiti baloni. I još jedan. I još. Da, odlično. Počinjem da se spuštam. Super. Da, odlično sam sletela. Pošto sam na krovu, to je odlična prilika da zalepim na krov par balona. Gledajte. Ispalo je slatko. Ja sam tako lepa. Moje ogledalo. Jao, Kelly. Zbog tebe mi se razbilo ogledalo. Šta si uradila? Marš odavde. Dobro, smislila sam nešto. Bacit ću krhotine i dobiti jedan veliki dijamant. Wow, baš je lep. Ja sam odlučila da moje kući treba ukras u obliku avokada. Tako slatko. Okačit ću ga na vrata. I meni je došla ideja. Napravit ću uzorak vatre kod sebe na vratima. Da, izgleda cool. A sada mogu da ukrasim kuću unutra. To će biti još zabavnije. Wow, kućica Chloe izgleda tako lepo. Lepe detalje od dijamanata daju dodatni sjaj. A kućica Kelly izgleda tako romantično. A kućica Shelley liči na pravu šumu. Tako sveže i mirno. Unutra je tako prazno. Da, prvo treba srediti pod. Neka to bude travnjak sa pećurkama. Super. A šta dalje? Ova traka mi je dala dobru ideju. Pogledajte. To je divno, jel da? Super, zadovoljna sam. A tu će biti neonska tablica. Da, cool. A tu ću staviti stočić od smaragda. Nije loše, ali potrebno mi je više svetla. Ne, ova boja ne odgovara. Ova će biti savršena. Stavit ću lampu na sto, a pored ću staviti puno smaragda. Lepota. Pitam se, a šta je kod Chloe? Došla mi ideja. Uzet ću sprej sa srebrnom bojom i ofarbat ću pod. Wow, pogledajte kako lepo sjaji. A zatim će mi trebati stolica. Wow, odlično. A na prozor ću okačiti lepe zavese. Divno, moja soba izgleda prelepo. Ali ne planiram da se zaustavim.
Ovdje neka bude 100. On će biti u obliku dijamanta. A na zid ću staviti moje lepe slike. O, ja sam prava lepotica. Baš mi se sviđa. O, za malo da zaboravim. To su moje omiljene bombone u obliku dijamanta. Stavit ću ih na 100. Prelepo, obožavam ih. I sad ću dočarati par ukrasa na zid. O, da, sve je gotovo. Sad je moja soba savršena. Prezadovoljna sam. A mogu nastaviti da uživam u bombonama. Dakle, a šta ja da napravim? Tačno. Dočarat ću lavu na podu. Wow, izgleda super. A sad ću izvaditi vodeni pištolj. Napunit ću ga rubinama. Divno. A sad ću upucati zid. Odlično, svaka mi čast. Pogledajte. Napravila sam srce od rubina. Ali to još nije sve. U centar ću okačiti sliku od rubina. To sam i ja, jel me prepoznajete? Zidove ću ukrasiti rubinskim poljupcima. O, divno. A sedeću na mekoj vreći za sedenje. I potreban mi je još stočić. Na njega ću staviti neonsku lampicu. Ali ni to nije sve. Treba će mi još frižider sa pićima. O, ja obožavam hladnu kolu. Kako osvežavajuće. I moja soba je prelepa. Super. Devojke, zdravo. Jao, kakva vrućina. O, ideja. Treba srediti dvorište. Ovdje će biti ribnjak. O, kako hladna voda, baš prija. Eto, sad mi nikakva vrućina nije strašna. Uvek mogu da se osvežim. Opa, stigla je moja pošiljka. Je li to vaše? Izvolite. Čekajte, to je teško. U pomoć. Šta da uzmem? Da, možete sami da uradite sve. Naravno da mogu, ali morate da platite. Dobro, mislim da će tog biti dovoljno. Jesu to pravi rubini? Cool. Dobro, počinjem da radim. Ovdje ću staviti suncobran, a tu ležaljku. Kako vam se čini? Da, sve super, hvala. Izvinjavam se, da li možete i meni da pomognete sa ljuljaškom? Ja žurim. Molim vas. Dobro, hajde, ali vi morate da platite. Jesu to pravi dijamanti? Cool. Dobro, počinjem da radim. Eto, završio sam. Hvala puno, možete da idete. A sad ću dočarati nešto. Želim da napravim mekani jastuk. Eto, uspelo je. I uzet ću koktel. To je to, sada mogu da se odmorim. Divno. Devojke, napravile smo tako lepe kuće, jel da? Želite li malo magije, jeli? Sad ću da ofarbam moju kućicu u crvenu boju. Biće vrlo zanimljivo. O, da, pogledajte kako lepo curi farba. Još malo i... gotovo. Wow. Devojke, a šta je kod vas? Dobro, sad ću vam pokazati šta je prava magija. Eto, tako, sad će biti super. Gledajte pažljivo. Šta? Ups, ovo nisam planirala. Kako si smešna. Pa dobro, vreme da i ja sredim svoju kuću. Malo magije i moja kuća se ofarbala. A sad ću srediti krov. Još malo i... gledajte, ispalo je prelepo. O, što? Ne mogu da dišem. Šta se dešava? Ajde, još malo. Umorila sam se. Liv, jadna. Kako lepi leptiri. Hajde, dođite na moju kućicu. Wow, ispalo je preslatko, jel da? Moram i ja nešto da smislim. Znam. Sad ću srediti svoj krov.
Još par detalja i to je to. O da, baš mi se sviđa. A sada malo magije. Šta može biti lepše od sveže crvene ruže? Kakav miris. Cveće je najbolji ukras. O da, dakle nastavljam da ukrašavam svu kuću. Jao, a to mi se uopšte ne sviđa. Šta to radi? Kako je besna? Mislim da ove zavese izgledaju mnogo bolje od vrata. Šta mislite? Da, to je super ideja. Svaka čast. I ja ću uraditi nešto sa vratima. Da, ovako izgleda mnogo bolje. Dodat ću ukras ovde i ovde. Wow, kuća je ispala tako slatka, ali nešto nedostaje. Tačno! A vreme je da ukrasim zidove ledenim ukrasima. O, da! Izgleda jako lepo. Jess, ostalo si samo ti. Dobro, ja krećem. Gledajte pažljivo, ljudi. Dočarala sam smaragdi. A sad ću ih staviti u zemlju i malo sačekati. O, da! Ispalo je prelepo. A sad ću staviti jedan ovde. O, da! To je divna ideja. Postalo je mnogo lepše. Treba još obojiti vrata. Uradit ću to sama uz pomoć četkice. Gotovo, ja sam pravi umetnik, jel da? Super! Jess mi je dala dobru ideju i ja ću dočarati sebi rubin. Evo ga. Stavit ću ga tu. Odlično. O, a sada mi. O, da! Ispalo je prelepo. Devojke, svaka nam čast. Napravili smo tako lepe kućice, jel da? Da, potpuno se slažem. Devojke, nemojte da se ljutite, ali ja mislim da je moja kuća ipak najbolja. Šta to pričaš? Moje kuća je ovdje najlepša. To će ti svako reći. Pogledaj. Nećemo da se svađamo. Sve 3 kuće su prelepe. Jao, unutra je baš dosadno i prazno. Ovi zidovi mi se uopšte ne sviđaju. Imam dobru ideju. Mogu okačiti svoju sliku ovdje. Da, lepota. Šta još da dodam? Tačno. Mogu staviti sveće. To stvara posebnu atmosferu. Stavit ću što više. Wow, postalo je mnogo bolje. Nije to još raz. Ovaj zid mi se uopšte ne sviđa. Njemu fali malo ljubavi. Sad ću popraviti to. O, da, tako je. Zaboravila sam da sredim plafon. Treba razmisliti. Da, imam ideju. Okačit ću srca gore. To će biti preslatko. I ovdje ću staviti jedno. A još mogu okačiti sijalice. Wow, ispalo je mnogo dobro. Na sto ću staviti još sveća. I obavezno cveće. A tu će biti vreća za sedenje. O, da. Ja sam završila. Aha, tako je. A sada gledajte pažljivo. Sad ću odlepiti traku i dobit ću nešto mnogo lijepo. Aha, tako je. I još malo. Wow, kako lepe šare su ispale. Ali naravno to nije sve. Tu ću okačiti rasvetu sa malim lampicama. Slatko. A sada to treba pokriti. Gledajte kako je super. Tačno. Zaboravila sam da imam kameru. Vreme je da napravim nekoliko sjajnih slika. A posle ću ih okačiti na zidove. O, da, lepota. Ali ipak nešto fali.
Tačno! Treba mi polica. Okačit ću je ovdje. Da, tako je mnogo lepše. Tu će stajati sto. Na njemu će biti vaza i cveće. I obavezno mi treba stolica i mekani tepih. Wow, kako ovdje udobno. Baš mi se sviđa. A šta ja da smislim? O, tačno. Napravit ću ledeni plafon. Da, to mi treba. A sad je vreme da ukrasim zidove. Da, tako je. A sad ću se slikati. O, kako sam lepa. Okačit ću sliku na zid. Jo, ali ona izgleda nekako prazno. Nema veze, sad ću to popraviti. Gledajte, dočarala sam lepo kamenje. Sad ću ju zalepiti oko slike. Tako je. Ispalo je vrlo lepo. Dakle, nastavit ću. Vreme je da napravim super tepih. O, da. A zatim ću staviti stočić. A malo ukrasa. I obavezno mi treba vreće za sedenje. O, da. Šta? O, ne. A vreme se pokvarilo. Kakav miris. Šta se dešava? Ćao, komšinice. Treba mi pomoć? Dobro, uđi kod mene. Vrlo sam se smrzla. Smrzla? Dobro, sad ću te zagrijati. Ne radi? Dobro, čekaj. Smislila sam nešto. Eto, popij čaj i odmah će ti postati toplije. O, super! To je odlična ideja. Hvala ti. Roxy, tvoja kućica je baš lepa. Hvala ti. Dakle, dok devojke piju čaj, hajde da pogledamo svaku kuću. Ona izgleda baš stilski. Sviđa mi se. A nema ništa suvišno. A ovo je soba Jess. Tako je prijatna i zelena. I ostale samo soba Roxy. Ona je vatrena i isto lepa na svoj način. A šta vi mislite? Čija soba je lepša? Napišite odgovor u komentarima. Hej, devojke, čao! Gledajte šta ću vam pokazati. Sad čekajte i gledajte! Wow, super! Dobro, sada ja. I ja ću stvoriti nešto. Dođi ovamo. Eto, spremna sam. Dobro, onda ću i ja. Eto. Dakle, devojke, jeste spremne? Onda, hajde da počnemo. O, da, ovo je bilo jako zanimljivo.